Kako mi je bilo sinoć? Pa sinoć je bilo prelijepo, a juče kad smo stigli, stvarno smo lijepo dočekani. Znači domaćini su svi sad za sad odlični, zadovoljni smo, imamo divnog vodiča. Sama uprava i samo društvo je prema nama ispalo jako fair i korektno, tako da sad za sad utisci su odlični. Kako mi je kad pogledate i druge kulture onako iz drugih zemalja, tradicionalne igre, kakvi su utisci? Pa i ostali učesnici su jako zanimljivi, imaju jako lijepe koreografije, nošnje također, tako da oni su isto divni. Pa lepo, ako vam je lepo, dođite nam ponovo. Naravno. I voli bismo da o našem gradu pričate neke lepe stvari, da vam ostane u lepom sećanju. Naravno. Hvala vam.